Možda i dalje tu, možda ispred zida sad. Evo pušao! I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remo. Moram da priznam, malo niste išli u korak s lajkovima. Iskreno, očekivao sam više. Stvarno sam očekivao više od vas. Nisam bio tu dan iz dva razloga. Prvi dan, naravno, zato što niste stigli do 1600 lajkova, pa da bih izbacio još jedan daily. A drugi, zato što imam veliku vez za vas uskoro, verujte mi, nećete verovati šta se tu sve kuva. I ja sam iskreno poprilično srećan kako će sve da ispadne i verujte mi, kada saznate vesti, vi ćete biti poprilično srećni. Svakako 1600 lajkova na ovaj klip i onda ide još jedan sutra, pošto prošli niste uspeli da stignete do 1600 lajkova, nadam se da ćete se barem ovaj put potruditi. Danas meč koji sam igrao protiv dva nova igrača u Nipu i u Fnaticu i da vidite kako je to prošlo. Ovo puta mapa Inferno, nije samo Dust, pošto znam da stalno pišete ja opet Dust, ali ovo puta Inferno, tako da uživajte. Ja ću short. Ja ću long. Laki, ja ćemo B, a? Znaš, ko je? Ali ajde prvo idi ta sva vas četvorica, ja ću ovamo da budem. Ne moram. Evo, idemo, granate. Lagano. Neko, ostani plavi, vamo. Mikrofon aktivated. Ne sam jedu. Vratno banana. Moka li B? Ima B. Još B. Mikrofon muted. Mikrofon aktivated. Pao, jedan. Ruins. Ne, stiže leći, jedan leći. Ruins, ja. Mikrofon aktivated. Tako je, stižem. Još je tu lik, bravo. Kad drugom boksu sam čuo, neđe lika moguće. Tiri me. Možda nju boksu. Trojka. Trojka jedan. Trojka. Preko još uvijek. Reloadam. Full, čist. Pao, trojka. Možda mrak. Nema mrak, nema. Banana. Lijevo, banana. Zidu levu, zidu levu. Izvlače kada smo. Bravo. Bravo, laki. Nice flick na prvog. Hvala. Kako zove ova pjesma ono? Znate tu pjesmu neku stranu? Brate, ako neko kaže kako zove to, molim. Nisam sigura. Dobro, vidite. Pitaj. Možda pažem. Ništa banana. Jan u rampi. Dao sam smog banana. Jan... Rampa. Alt mid. Dajem flash, pikajem care. Ej, smoka mid, može? Ovo. Ok. Porsta li? 3 health je lipo smog. Kad je 3 health? Care, banana čista. Ajde, idemo mangula dalje. Pa će flasher mid. Još jedan mid. Još posljednji mid, pikuje te, short, prišao ti skroz. Short! Furoj. Skroz. Pa furoj, bro. Ušao sajt, možda je to bio predat. Nema tog baita mangola više. Je bait nego, šta znam. Ako će igraš za kobold plus dublove samo. Ja već igram za kobold. Pa to ti peč. Pa će da ostaneš mi. Ti ćeš mi kažeš. Pa ne, znam. Kontam ako mene ljudi simruju za pare, to je to. Ajde, double vape. Samo da... Imam flashak. Aha, please. Nema nikog uve. Daću ja bolj. Pazi kuću. Čuti sound. Daćemo li u 3. Mislim da nema nikog. Ajde, rampi. Može 3 da bude. Ovo je ramp 3. Imaš kuću. Da, je, 3. Ništa kuća. Pa sprejaj me, brat. Pa, seka mid lik. Uff, mid bench me pikao. Možda... Rotira. Jer si pušio banano. Ti? Pojica, da. Preći bi u rampi. Eda ga jeba. Da si znao ti. First.
jer smo Srbi. Mislim da treba odigrate 4K A ovu rundu, da prate agresivno možda. Ajde, ajde. Pa ja ću da se banim na B. Imamo flash na, nema. Nema se ništa. Imam ja, jeba. Ajde. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Pođi na duže. Ja ne mogu nešto agresivno na zinu. Preterano. Evo mogu mi da pikam na start, to je to. Da nam flash za mi. Baš za vet. Rampi lik. Ja malo preš, alti preš. Ajde, ajde, ajde. Otečno. Pamet, još jedan auto negdje kuća, ja mislim. Moko sam je. Protiram ja. Ulaze B, odmah da vam kažem, puštam ih. Aha, apti brate. Pre B. Ajto. Bravo. Jedan triple ili dar? Brr, na kopin, brr, stoj na... Počeo ti u smoku, smoku iza tebe. A? Kako ga nisi vidio, stoji na sred ovo gore. Nisam gdje saskočio na kraj, na kopinu, bret. Bio smokovan u Ronisu nego Mangola prijave jednom u 3 godine. Praću boiler da pikam, stakam me da ako budu na terasi. Imam flash da ti ako hoćeš, nemam pojma, brat. Ne moram. Mislim ovo trebao flash da umiješ. Stakam mid, moli, dale. Ubas. Mid blizu. Prodi se, brat, to neće. Hoćeš? Ajde. Pode. Kako si ti dobro? B flash, ja? Pikuj mi, pikuj mi! Ne mogu ništa. Ubalj se, da, flash. Samo zvuk. Mogu oni da vratim. Mid levo, mid levo. Mid i jedan banana. Dinkan, dinkan banana. Pao. Pao, dinkan. B. Plento. Može banana. Na prvoj bio plent, mislim na prvoj. Banana! Pull, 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 ušao. Sajt, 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 sajt! Njubo poširio. Bravo. Imaš kalaš, imaš kalaš. Bravo, Freddy! Bravo! A bro, to će mi rade, kantar, znači ne znam šta je ovo, bro. Kunem ti se... Kao po 50, po 7 ne pada, vrati. Kad instaliram ovaj GTA, imam baš najčešće. Pa druge gluposti na kompjuter. Mi što sveće na Unixi, sve živi smo, hvala, brate moj, takođe. Takođe. Čeba drop. Aj, spusti kipo, a? Ne moraš, ne Dajem nade na nade. Daš prve, Mangula. Može imate dvojica mi blizu, daću vam flasha koji ćete na timing. Dva dolje sam vidio. Imaju kalo što sam vidio, mislim. Pika. Stali liku i... Dva lika banana. Smoker mid. Tri lika banana. Dajem ja. Još dva lika. Još dva. Flash. Prošli dvojica. Jedan pull. Daj mi boost. Bro. Jedan u sajtu. Fontana. Pa, plant. Mislim da je banana. Banana, ne mislim da je banana, čuo sam ga. Tako izlačim ja da reloadam, reloadam. Ajde, ozim broj. Kam samo banana. Pikujem, ne vidim ga. Banana. Sandbags. Puštam ga, dođu u set. Bravo. Dobro, mogu li respekta nešto dajemo. Pa nije respekt, brat, samo. Suda ste ga zatvorili, nema gde da ide. Daj ti drop, ja sam. Slažem se, ja da je... Znači ti ja možu. Evo, dao, Fred. Već kupim na EP. Aj brate, samo daj nade preko zida ti. Meksiko. Ništa bro. Ali kako ima za kalaš? Pa, ušao je mid idu. Pazite kao. Stavite mi ABP pasite. Bro, kuća pa još jedan. Može na... Da li su nade, ne znam šta su teli... I on flash. Može da uzim mid. Aha.
Ja pikam. Abdi bo predobar, uzem AWP. Kop. Tam je da šart. I drugi ubio, lazu ubio mid. AWP. B plant. Bilen s tobom s TT. Banana. Imate vatru. Možda pališ levo. Ili desno. Mogu levo. Ja tapam. Ovo je možda i CT otišao okolo. Okolo je 100%. Mislim bra. Gdje on probao? 31 u 8. Imam ja brat. Imam ja brat. Hoćeš AWP? Hoću. Nemaj para sad, a? Pa, valjda nemaju, ali oni imaju, imaju brate, ja znam. Evo, kupit će svako. Stavim vam ja do blokovi, možda... Ali će oni uvek da kupuju hero, ok, ono da vam kaš. Daj pre bombe. Kasne mi smoke. Ima flashevi mid. Moku je druga, može iskakanje izbija. Hoće što flash? Sam si, sam. Može kuća, ljudi. Kerču, kerču, kerču! Hoćeš da ti držim antenu? Ajde. Možeš da igraš šta god hoćeš. Daj, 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 daj! Još dva B, još dva B, još dva B. Možemo mi da očistimo mid? Ja mušam mid. Mušam mid. U rebrima je. Uzit ću ti jedan boiler. Pao, dugo. Nešto više mid, nešto više mid, ljudi. Dobro, ajde onda da uzemo mid. Krem sam prve. Ništa mid. Dvakar, dvakar! Krem ja mid full, brat, idi B. Stali su, stali su. Imam dva flasha iznad trojke da bacim. Ima liko kući mu. Pa jedan. Baci ovi kuće da je. Okej. Baci u pol, baci. Držim, držim. Jebi. To je tamo. Pa je se kuće, ja mislim. Pol, bra. U, kakav kalaš ima za TR, brate. Ule? Kaka je to kalaš? U, ovo je ovaj novi, a? Den, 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 den. A ja. Mikrofon je aktivirat. Ma, u, brate. Koji je ovo kalaš, brate? Daću ti, ali imam jedan samo. Pilo koji mi daj, brate. Kasim angula dosta. Daj. Znači, samo ću bacit mora. Novo sekundi. Kako radim? Petre, ja mislim. Vidim da treba kuć. Ima medijan. Ima AWP u kući. Ušamo ranu. Uzit će li. Ništa be. Uzmi dugo. U grave sam. Pištolje su inače. Čekaj mid. Pušio mid. Pušio ka bananu. Kuća leg lijevo prišao. Dobro. I dalje lijevo. U kuću za zid. Jedan lika banane. Puštam skroz. Ne može da ti izađe iz kuće. A taj? Neće, neće. C4 u kući. Pao, što je bio mid, sad je glas sam mid. Kako mu nije bilo dobro od bombe, brate, jo. Dođemo Freddy, ja da vam damo prve bombe možda, da be. A je? A je? Da će admin smog, brate. Sam si ja, kipo. Mangula, nemoj da daješ ti bombe da se ne javim. Teram. Dajem bližu. Ne vidim. Gracias. Idi, idi, idi. Poka li brzo za nešto, brzo za nešto. AWP 3. Mikrofon aktivated. Daj boost. Služi li brzo mid. Idi brate, slobodno. Dobro. Brzo mid. Može neko dođe u site? Idem, idem. Evo gledam ovaj smoke. Mogu epste držim, mogu u short, ali... Idemo dva sajt. Može priđe scenu. Race. Dole pušemo short, a? Short pao jedan. Ja pa nadam. Puše flash. Uzu C. Vrati mi. Dva mid. Imam one way. Pao jedan. Držam te kuću. Još jedan mid, sada... Poslani mid C, AWP. Da, da.
Idem dugo. Ide short. Plašam nešto. Short, short, short je, short. Plašao sam. Ja gledam off ugao iz kolzere. Dobro. Baca smoke. Može da uđe u smog. Laki Jackin je otvorio. Uzo sam RP. Gracija. Pikom mid. Pazi B brzo ovo. Mangula, daj mi follow. Preskočit ću da ti kažem da sam dao sam ovaj. Ništa rampu nisam vidio, pazi alp mid. Imam ja te rampu, nemoj da smokeš. Ne mora ni pikaš. Nemoj pištolja. Pazite A, A, ljudi, banana je full čista. Puštam te. Mislim da hoće da iskaču iz kuće. I ja mislim. Malo će, malo će. Čijem ovo smoke? Short, short! Edo mi pit. A, još jedan short. Kuća je zašto, bro. Kaka vraća, ne daju pitka. Nisu tu bili, ja? Da, odmah sam full... A, nagazio sam A, brate, i sve trenutka kad sam vidio trojicu short, da natežu nešto. Možda spustiš verema? Ajde. Ajde. Ti mu moš pališ zvuk. Ajde, daj ti... Ode one way. Ode prvi. I doće, ode tri. Ništa. Ima još mid. Idem. Možete da pušete bananu? Teka, mid. Tri u rampi. Napreduju. Napreduju KB, napreduju KB. Ne znam da ste dvoje i dalje dvojice. Ništa mid, bre, bra. Ja prišao kar. Pukam da mid. AWP kar, AWP. KB, polako. Vrać. Už samo bolje. Ja se krijem. Daj smok. Ovo je B. Moli, gasi se. Zdravi, moli. Ja sam u darku, krijem se u darku. Držim CT, ne mogu CT da da. Pazi, čekaju te Freddy možda. Pull. Karlik. Pull AWP, pull AWP. Jedan kar bio. CT, ja mislim da je ovaj lik. CT, aj. Ili ruins. Ja istrčavam. A. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Hvala brate, ali ne treba mane, ne treba mane. Ne treba mane, popunili smo raketu. Čuvajte manu za ponedjeljak. Prodat ću se. Lentom za duvo otvoreno. Kupice. Imam jedan smog. Ezi grid. Tapam, defam. Iza. Bravo! Bravo! Nisi umro, mamu, ti jebem. Bravo, bravo, bravo. Nice play. Da, puška. Daj, mamu. Ne, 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 uzni, imamo svi. Mangula, samo daj nade bolje. Bolje, dobok AWP, brat. Daću ja smoke sad, uzijemo. Imam ti flash ako hoćeš na timing. Dajem odmah flash i pitam, brate. Daj. Otiša. Piku je lik, bez ičega, brate. De. Vrati nas, vrati. Čista je banana sad. Otišao sam ja, kada boj. Može ti baci smoke blizu. Ma držim ja liniju ovde. Možete dubog CT bacili. Ušu CT, još jedan, još dva. Mamu mu jebem! Plantaju CT, full plant. Mamu vam jebem. NT. Ubacim ako AP. Dam ja. Eni
Evo ti dropin. Ovo protiv Džekinja, da, Fnatic, Džekinjo i Nip ZTR. Bojica botovi. Mangula, daj smog duboko i moli duboko, brate. I ništa, brate, slovno izvuci, ne mora da prelajiš na Sandbags. Dajte ja pošemo Aps možda, ali ne igraju Aps Aps. Kajn sam. Deo su. Duboko short dali, molim. Brate moj. Ništa, jebi ga. Kasnije sam. Jebote. Lik, brate. Ovo je dužo duđe, a? Ovo je. Ne verujem da je. Vidim ništa. Samo Fugo iz Biblije. Lik je u boder bio, brate. Ide be, ide be. Ne, okej su. Nema ovde ništa, samo taj Lik što je bio. Mi je bilo full prazno. Pušo vejan. Pazi pul. Paš smok, paš smok. Evo flash, malo kako god. E! Lenta. Banana VP. Desno ili levo? Da, desno, desno, ja mislim. Ima gap ovdje. Jeste, jeste. Bravo. Kako ste mu se line upovali, bre. Sad smo radili svojim kokošom. If I speak, I'm in trouble. Pa novi update. Bufava fodere, već. To su kokoške zrele, bre. Pa, lopo boj. Hibrida nekako. Razo. Da mi daj RPF ikon banal, dajte mi ovaj. Dajem. Ali mi je jedan flash. Mislim dolo, jedan treba. Parim ti je catch. Ode smoke. Zapalili smo test. Ode flash. Rampa jedan. A, jedan, iz dvojica banali bili. Imam vam dubok flash, imam dubok flash. Čekaj, rampa, dva rampa. Daj! Otišao. U smoku ti prošao, bre. Leđa Mangula jedan. Ušao, ušao KB, ušao KB. Imam ja smoku, imam ja C. Mid, ja mislim ušao leg B, bro. Jedan je banana, ljudi. Da, jedan je ušao u sandbags. Mokovo je bananu. U CT ulik. I u CT ulik. A kareš me. Dalje u rupi, dalje lik. Mikrofon muted. Ma stoj. Mikrofon aktivated. Šta je s Džekinjom kako prolazi kroz smove? Mikrofon muted. Sada rašamo našto. Eh, samo je, ono, default. Najsak mid. Pa, najde B pa ćemo da vratimo jedan lik tek možda gleda. Ako pušaju oni mid. Pa nemoj da pikaš tamo Coffins i ostalo. Mid. Na liniji. Sandbox, sandbox, možda još jedan sandbox. Nije, ali nije. Pali 2B. E, as mid! U rovu, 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 100%! Držim ga ja, srčaj. Leđa, leđa, leđa! Pao, ajmo, ajmo, ajmo. Ja ajde, znači. Srčaj along vam. Kontor da je čisto. Evo, izaš od druga. Još jedan ovdje po mene. Isto ide Biblija, mislim. Imam ti flash. Nije Biblija. Imam. Ovdje sam ga čuo, sigurno negde. Dara, dara. Ti gde je čisto. Biblija. Bravo. 11-4 je opasan rezultat, definitivno. Outside live ready. Microphone activated. Ššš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 
A, ta stvar. Ja mislim da se zove baš kako si rakao. Ne mi da. Otiše broken, otiše broken, otiše broken. Hvala mi kažu. Smokovo, smokovo je kuću, vjerojatno će da puše. Može broken da dam, jel znaš? Daj, daj, daj. Otiše. Tako mi puš, pa. Hvala. Javljam se kod ulazim u mid. Smokite. Dobro, radi se smok, smok na... Coffin lift. Daću smok coffin. I fontana, 2B, 2B, idite nazad. A, evo ti, evo ti. Idite nazad, 2B. Ajmo back, brate, Mangola.
skoči. Mikrofon aktivated. Ajmo. Pa imate jednog lika samo, napravi, idi. Napravi. Fred, idi s njima. Evo, pada. Evo. Šlo su, bro. Otečli su CT, bro. Evo, drugo. Još jedan, drugo. Daj da ga skoljem, sve mu jebem, bre. Još kamaš iz... Mikrofon muted. Never mind. Zbaci ovaj meč na YouTube. Da, je makten taj da ja istrčim ovo. Mikrofon aktivated. Da je drop plake, no? Da, ja, da, ja. Imam, imam. Hoćeš... Brok, to. Dajte mu vi gobovi, daću mu ja brok. Dajem ja. Pokali mid. Hoćeš broke. Čekaj mid, pošma da. Mid je... Prošla me, dinkovan, drugi, dinkovan, dinkovan. Isak, brate. Možda još jedan, da još jedan broken, još jedan broken sam čuo, ja mislim. Bra. Mikrofon muted. Fire! Ostin, a, jel? Kolba. Naslog tipa Karosan, Džekini, Zutara. Ja čekam da se jave, reklin. Jebem ti kokoško, tim. Throw in smoke! A probat ću ja da... Pa da ne be. Mikrofon aktivated. Ez. Mikrofon aktivated. On si mi ubio kokošku. Ma jebe mi je ostaje. 55 sekundi sam imao. Da najdeže što si imao da je ovaj quickat. Bolje, protočio short leg. Malo sam vratio sad. Nije bolje, nije bolje. Znao sam, gledam da znao. Znao sam, znao sam, znao sam, znao sam, znao sam, znao Beš i da ono je van veo ovde, brate. Da te, bro. Ili save-a. Brat, nije... Ja van vej. Vidim ga ako je sve. Ako skoči gore. Ma nije, bro. Čan. Da mi se prođe mi tu i ode. Pa čaj brat, sve ima puške, ja vam u svemu jebem bro. Hit, hit, hit. Mikrofon aktivated. E? Mikrofon muted. One way godine. Ajte ne idem na mjede. Ja nemam. Ajmo da dam flash na krop gore. A mid. Dobre flashevi. A još jedan. Pikovo lik na B, ne vidimo vatre brat. Ja ne mogu da... Prije vatre su dali, ne vidim uopšte. Ej, aaa, izrači! Dajem smog, mora da ga ubijem, jebem. Na drvenu. Tek bio CT. Drugi je prešao smog. Javljivo je rotirao, a? Mogu da trčim u bananu, vrat. Evo, mogu bacim pušku. Daj, lak je pušku. Daj, dajemo, evo. Držim, daću ja dva gova. Mangu, vrat trola. Potrebao sam sad. Ode jedan.
Ode drugi. Ode treći. Sendu. Ajmo, ajmo da pevamo. Čekaj, ide flash. Ide flash u site. Mogu se te. Hvala vam depres, ne vidim ništa. Ništa ne vidim. Bel sam. Puša. Šta radi Isak, brat? I runis ti ideja. Isak, brat, ne zna gde je. A zato ubija dvojica. Mikrofon aktivated. Imam heal AK. Kao, ZTR. Samo što ZTR nije rema. Ne, 8-17. Ne idemo Inferno, nije mat bez. Jao, kakav mi! Ja što si imam? Pušao B, puša B, puša B, puša full. Pa ti jebem. Dva, be. Hoće rov, ja mislim. Mislim tamo nije da pokušava, mislim. E, kako ga nisam ubio. Da, da, damo, brate. Možemo ne idu. Šetri ne idu na liniju, brate. A ne onako duboko, nego, znaš kao, kad se namešta za svi mali. Ja baitim u rundu. Pošli, kupiš neki flash da nas uportaš. A ja ću umrat, ja ću kupiti. Pa svakako, brad. Sendex, Sendex! Kliko je linija. Još jedan, još jedan. Ne, pao sam. Bravo. Plant. Ovo može, ovo može. O, može, kad se ne pitam s rukama, jebote, da plantam bombu, jebote. Znaš šta, treba mouse jedan da klikneš. Da ste dali nade na liniju, znate da bi lik odletao, 42 u 1. Ja sam mu dao 15 u 2. Da, 16 u 1. Tamo nade na mida. Tapa, ben, dobili molim na B, brazi, imamo kerti da malo šovi. Dva B pikaju, brate, jedan pro, jedan dobio nade u facu, brate. Imam flash. Ajme go imali. Daću mu flash da se pomeri ovako. Možda i dalje tu, možda ispred zida sad. Ajde, pušao! What the fuck? Pušao je kuću lik na timing, brate. Tajtaj, dobio možda, dobio možda tajtaj. Na prvoj je. A drugi je? A rema ga ko ljubi čuli. Ljudi stvarili se likoj, brad. Zutara ne veru šta se desilo, brad. Pukvalno, on se mi mojišao ladno, brad, u voku kuću, brad. Uuu.